Danas je administrativni odbor donao odluku o ukidanju rešenja funkcionerima, odnosno predsednicima stalnih radnih tela i komisije Skupštine grada Niša da nisu više na stalnom radu. Upravo zato što smo u onom žalbenom roku i predsednik Skupštine grada Niša, koji je dobio od strane inspektorata, poslao na vreme, žalbeni rok je prošao, dobili smo odgovor da moramo da postupimo bez obzira na sve naše, ajde da kažem, primedbe koje smo imali u tom izveštaju. Primenjivaće se od novog saziva, znači formiranjem novog saziva Skupštine grada Niša od tog trenutka se primenjuje. Iz razloga što sa druge strane smo morali da pokrenemo inicijativu za izmenu statuta grada Niša, još uvek važećeg, a naročito što imajući u vidu da je upravo to ministarstvo dalo saglasnost za statut koji je usvojen 2008. godine. Tako da sa dve strane delujemo po nalogu inspekcije, odnosno inspektorata, generalnog inspektorata.